pogodio, Zapisati. ja, je. Ako Moja vlada. životna Selam, pozdrav, šta ima, kako ste? Idemo, ljudi! Pa šta je ovo, Staneli, nešto veselo, šta je ovo? Ko ja veselo, ma deba, ljudi? On je uvijek veselo. Aj ti nama, Staneli, zapjevaj koji. Ma, moja životna priča! Nemoj ništa slati, jebote! Da, Idemo, ljudi! Ma znaš kako i u mene ti neki prenos, jer ti nekad imam menstruaciju, nekad ovako, nekad ovako. Jao, majče. Mena postaje malo ufati. Staneli, nemoj slučajno da mi vraćaš gift, dok ćeš poguziti. Nemoj ništa sva, ništa ne šajte, ma ne, ja sam propao da vam budem iskren. A nisi bolan, Staneli, nemoj tako za sebe govoriti da si propao. Ja propadim, ali ja opet, idemo ljudi, idemo! Idemo firmo, a? Čekamo. Pozdrav. Pozdrav, Hikmet. Moja životna priča! Aj, joj, jebote, po cijeli dan ovako. Šta nam je činit? Znaš li šta je? Erna, Erman, najavljujem ti, jednu ćeš doć napraviti ovdje, dignut ćemo na jedno 1000 ljudi live, ja ću pokazivati trikove u live. Eto. Može, to mi treba, ajde. Eto, jednu doć ka malo popravim ovu se. Nogu. Može, može. Pa to te treba da radiš, Staneli, ja ne znam zašto to ne radiš. Ajde, radio sam odmah tamo, aj, Sotona, Lucifer, aj. Dođi ovdje slobodno, kod mene možeš doći, šta me briga, ti si, radiš trikove, radiš ono što znaš i zašto si opadio. Mene, stvarno, bogam čovječe, kad sam radio... Pozdrav, Amunira. Kad sam prošle godine radio, čovječe, znao sam dignu live na 4000 ljudi. Znam. Onaj, jebi ga, onaj... Omrzne mi nešto, potonem, savara, 4000 ljudi u live, jebote, svi gledaju, ja ugasim live, dobio stop, evo ovako, 9, 10, 11, 12, 1, 4 sata radio program i ugasim live, dobio 10k, to ti je 30, nešto. $35, razumiješ? Ja, mislim, ono, šta ja znam, ono, nije... E to je to kad provedeš po vremena, znaš. Ali eto, pomalo, znaš ti, moraš od početka krenuti malo. Dok I onda ja, znaš kao, onda ja pokažem svoj program, da imam problem na nastupu, neće ljudi. Ovo, vidio sam ovo. Aj, Berna, nek nam zapjeva sa Nelišta, bogati. Moja životna priča! Samo jednu pjevaš, daj nam neku Ahmeraka u večeri rani, ajde. Ahmeraka. Evo došao Staneli malo da pomogne, a i on je u downu skroz. Jel ja pustim na kameri ljudi, jesam sad povukla na kameru, sam se skroz. Aj, jebem pisu. Pa šta ti, nemoj. Šta bi, čovječ, šta ti bije si, okej? Okay. Ma uvrijedu se, jel pa. Mogu se, se udari Staneli. Ako pusti nogu, nek tebi nije ništa. Moja mila. Oh my god. Kako ste mi vi svi, jeste dobro, zdravo? Ima li kod vas prehlade i gripi? Sajo, vjeruj da mi je drago da se vratio nazad, nekako sam i razmišljala gdje je Sajo. Vjeruj, mene su banovali 29. level, ne znam zašto. Pojma nema. Wow, ti sad novi profil imaš, jel? Ne, pa ovaj, imao sam ja ovaj profil, sad što ga nisam koristio. Aha, ajmo zapratite Saj, njemu veoma malo hvali izadnje. Samo što nisam ja to koristio, ali eto, hajde. Ima, ima dušmana, uvijek dušmana ima, ali hajde. Ali vidite, evo, zapratila sam. Profil, pravi pratioci, sve provjereno, sve vidite, 20.000 ljudi. Prvo sam jednom ponudio, ali se sviđa, da ja bišim odavdje. Gdje ću Staneli ba? Ode Staneli za Ameriku. Ode laki za Ameriku. U aprilu, ako boda dolazim u Ameriku na Got Talent. Opa, pa to je za tebe, vjeru. Ne zna Šerna za to. Ode patka. Jo. Moj... Reci jedno. Znaš jedno da dolazim u Los Angeles na snimanje Got Talenta u aprilu sad, krajem aprila. Ej, ako hoćeš ja ću doći dole.
vjeruj. I još staš doje da mi prevodiš? Ne znam ja kineski kruster radio. Hoću Boga, hoću Boga, nije to, eto, dođe, to je 20 sata miliona. Tam budi za bine, ja dolazim sam, bez ikog, nič. Aaaa, život lijep bio, neka vidi, vidi, šta je bilo, šta je, ljudi, pjevate, ali? Pjevam, da je s tobom, drug. Dobra, pop ti aj da popravi glas. Nije on dobar, nije. Staneli, tebi treba malo odmora, znaš, prijatelj. Odmora? Da. Kakvog odmora? Pa malo, da, to što si rekao, da hoćeš da prestaneš TikTok, malo da se posvetiš sebi, svom životu, a eto, svojim nastupima, što kažeš. Ajoj. Belo jagnje, belo jagnje, joj, gdje ste kraljevi? Šta ima, Staneli? Jonas, nisi dobar, nisi mi. Ja vam želim svako dobro, živi mi, zdravi bili, pa se mi, ako Bog da, čujemo sutra. Hvala, Stajo. Pozdrav. Eto, svako dobro, hajde. Ja, Ljubav, ćeš ti gore malo da ti nam nešto otpjevaš. Neku ilahiju, bogat. Erna, odo i ja, šta ću? E, moj Staneli, znaš šta, čuvaj se, vidim da nisi dobar. Pokušavam. Hvala, hvala, tam da, šta ću, ne. Ajde, palo, zezaj s ljudima, a bit će bolje. Ma ja, ništa, ajde, vidimo se.